pritisku. Ljubavi. Nema ljubavi. I ostavila se ovako, meni nisi sipala. Da uzmete. Ma da. Pa doći će još. Neće, doći mene ne interesuje. Doći ja da se svađam za vino, meni ne pada na. Šta će tebi vino? A, pa šta, možda hoću ja da se pustim jednu čašu. Mnogo ste vi sebi dali za pravo. Jo, bre, ne. Mnogo. I ona kuravela, Anita, što se jebite ispod slike svog deta. Šta ti ne? Treba malo više da brine. A džabe, ne volite Marko. Šta vi znači? Evo, kidač bio porodica, znači meni mamu niko ne spazira. Šta je? Kidač mi je bila porodica, razumiješ? Če ne, moj brat je to. Pa kao? Našli se, devojke, našli ste se obe. Te nije sramota da se otimaš oko vina? On je meni oteo, on je uzela, on je njoj oteo. A nisi mogla da mu sipaš jednu čašu? Svima sam sipala životu. I mogla si njemu. Ostalo je ovo lično. Nije, ostalo je više od pola. Ne, svega mi na svetu, deca mi mogu, ovo lično je ostalo, svega mi. Svima sam sipala i to lično je ostalo za meni, on mi je oteo. Kad sam joj otela flašu, sam bila, nisam znala šta radi. Dete tam je mog, to lično mi je ostalo. To lično je on mi oteo. Sve jedno, svađate se oko vina. Pa on je meni oteo. Sravas bilo, ti imate vino, umjesto da podelite lepo. On je meni oteo, s života mi svima sam sipala i to lično je ostalo, ja sam htjela samo za mene. To lično, na dnu flaše života. Majke mi je ostalo, nisam imala gdje. Te je moglo, te je moglo. Nije bilo ni za pola čaša, za pola čaša, svega mi na svetu. Neco, nije, ja ti kažem, ja kad sam joj otela flašu, nisam imala za gdje. Sipala sam Mator uzela tri piva, napušila me kurca što sam prošao, ona igra oko Žane, razdrmala se i napušavala me kurca i mi ispolivala. Ja sam nju trebala iznapušavam kurca. Svega mi na svijetu to lično je ostalo pola čaša za mene. Zbog toga smo se timali jer sam ja htjela za sebe, svima sam sipala. Gle Ivana Dragića, gle Dragića, to pliva. Svega mi, ja bih mu dala da mi je ostalo više, ali ostalo je ni pola čaša za mene. Ja bih mu dala, svima bih dala kao što sam sipala. Ej! Ajmo kod drveta. Živaj se. Šta ćemo kod drveta? Da tražimo. Šta ćemo kod drveta? Da stići će alkohol. Ona se razbila, druže. Ja ne znam, ona je uspjela da uzme... Jana si dobila čestitku, malo se uzme... Ona je uspjela da uzme dve flaše i ne znam kako. Zbog toga sam je ovakva. Nova godina, nova i ja, boli me kurac. Ali ne da budeš gora i ja, nego da budeš najbolja, gore. Najbolja, najbolja. Neće, neće, kladile smo se, dogovorile smo. Kladile smo. Nema više komunikiranja sa Markovićem. Nema, Marko Marković završio je kod nas, kod mene bar. Kod mene odavno, ali kod nje sad završio. Bude li Ravna se pratila linija. Njemu, bude li legla noća se grli s njim, sa mnom je završio. Ja ležem u Aleksin krevet. A ti joj mnogo poznačiš u životu pa će s tobom. Boli me kurac više me neko ponižava. Ja sam ostavila bivšeg dečka s kojim imam dete. A ne Marka Markovića. Ko je on? Ko je on u ovom životu? Kada ću da ga vidim nekad posle zadruge? Nesrećne žene i devojke. Ja sam srećna, imam svoje dete kući. Želim najsrećnija žena na svetu. Evo iskrene čestitke, želim vam. Dobro, ne sad ti znaš da sam ti ja. Ajde se gubamo, ajde se gubamo, ajde se gubamo. Si normalna, bre, na minus 15. Želim vam od sve, od ovu novu godinu. Čekaj, aj stani, aj budi realan jednom, jesi ti rekla nešto pre nekog dana. Jesi, ali ja vam želim da u novoj godini imate muškarce koje će... Meni je treba muškarac, zašto sam ženu, ženu sam našla. Meni treba, ali to nije Marko Marković. Treba vam muškarac koji će da vas poštuje i voli i to vam želim od srca. Svaka čast, ali meni to nije Marko Marković. Treba muškarac, ne pička. Ajmo. Ne obraćaj. Se encaixa.